Ovo je. Kao med. Ovo je maza, inače. Naravno, to gospođica sa fontanom na glavi. Da. Ima ozbiljnu frizuricu. Ovo je maza. Sada ćete vidjeti i njenog sina, koji se potpuno prikladno zove Floyd, zato što je vlasnik maze i Floyda Dušan Borković, šampion automobilizma. I ja bih rekla, ni većeg čoveka, ni manjih kućića, kako si ti bio? Dobar dan, dobro nam došao u 150 minuta. Bolje vas našli. Pa, verujem da si znao od samog starta. Pa znaš ti kako ti izgledaš kad uđeš? Znate kako je to izgledalo? To je 2012. godine, čini mi se, jeste. Moja supruga, pošto ona, inače, da kažem, glavnom u našem timu, kao i sve žene, kao što i Maza, inače. I Maza je glavna. Sad je Maza postala glavni od nje. Ona je htjela da ima neko žensko društvo i ona je htjela malog psa. I ja sam odlučio posle nekog vremena nagovaranja da joj donesem Mazu. I onda smo tokom vremena shvatili da to je jedna taka šmizla i zlobnica mala, ali smo je toliko zavolili da je to nevjerojatno. Onda je Maza rodila Floyda. Koliko ja mogu da vidim potpuno drugačije još tebi. Da, on je Šonja. Ja, pa nemojte si taka, pa to što je malo uspavan. To ime, Floyd, nikako ne paše. A da li si mu ambiciozno ime? Baš jesi. To je isto bilo zanimljivo. Kad je Maza trebalo da se pari sa momkom... Vidite se Maza pozira, molim te, tačno zna gde treba da... A ne, trebalo sa momkom da se voli. I tada je baš bio Putin, sećam se u Beogradu, i toliko je zatvoren bio Beograd da nije mogla da dođe do dečka. I ja sam se šalio, rekao, sad ćemo da damo ime Putinu, da se šalimo, međutim, nekako i Floyd je preovladalo. I da li je s jednog uspavanog Floyda? Spava odmah. On ima izraz lice kao jedno uspavanog. A ona je zato hiperaktivna, totalno. Da. Maza se fenomenalno snalazi u ovom našem studiju, ničega se ne plaši, odmah je se smestila meni u krilo ovdje i pozira, kao što vidite. A kaži mi, kako sada ovo dvoje kućića izdržavaju tvoj tempo, Borko? Pa u početku, dok su europske trke, Maza je uglavnom na početku išla dok je bila mala. Međutim, kako je to krenulo, sve mnogo učestalije, na neke trke ide, na neke ne, uglavnom ostaje kod tašte. Ona ima kao zoološki vrt, bukvalno. Imate babysitera. Ima, da, ona ih čuva, obožavaju se sa njom, tako da... Da li uglavnom išla je Maza svuda, od Amerike pa preko cijele Evrope. Putujete znači sa njima? Ona je išla svuda, da. Išao je i on sa njom. On je bolje u putovanju od nje, pošto je ona, kažem, hiperaktivna, ona će da ide kod pilota, ona će svuda. Ona je jednostavno, u Air Srbiji, hteli su nas ubiju. Ona bila onako, svi su je volili, svi su hteli se Maze, ali kako mi zaspimo, tako ona šmugne negde. Ja, pa dobro, to je dosta nezgodno. A iskustvo ovako u klasičnoj vožnji, obično to kucama smeta. Pa njoj ne smeta, ona je kada je imala par mjeseci, ona se vozila, zato neka setištima između vozača, ona je tu sedi, imala je 600 grama, bila je mnogo mala i ona je tu htjela da bude i tako je ostalo i sad mora da bude. Čekaj, ona je baš pravo tvoje kuće, znači nikakvu mučninu nema, ništa je... Ne, ja uđem u simulator da vozim igricu na kojoj treniram, ona misli da se vozi, da trči i sedne tu i ona tako može satima tu da sedi, da i ona misli da se vozi. Da, Maza je jedna... Maza, kako je njoj kad kažem, ona obično zalaje, ne znam da li sada kažemo, Maza, idemo na trke. Gde je trkački auto tvoj, Mazo? Gde je tvoj trkački auto? Ideš na trke? Nećemo više, bude, ne idemo na trke, ićemo kasnije. Ićemo kasnije, Mazo. I voli da se ljubi, to sam vidjela. Da. Da? Dobro. A pričao si mi kako, u stvari, ona ljubavno čuva svoju hranu od svog deteta. Da, on kako hoće da pojede njeno, onda ona ovdje nađe neki peškir, prekrije hranu i sedi tu pored satima da slučajno ne bi on jeo, a posle traži da otkrijemo, ne znam kada tačno s koje strane da povuče, pošto napravi džumbus tamo, ali uglavnom ona... Ali u svakom slučaju sve zna. I sada u kofer kada treba da se krene. Tako je, ako čuje sada, da kažemo, idemo na put, ona bi već otrčala. Našla kofer gdje slučajno ne zaboravimo, pošto je par puta nismo vodili, više puta, to jest, ali onda se ona iznervira kada ne vodimo, onda čisto da bleju u koferu, celu noć pređe u koferu za ujutru da zna da smo tu. Da bude spremna, da bude spremna. Dobro, Dušane, da ne bude da nam je Maza ukrala šovu potpuno. Reci mi, što ima novo kod tebe, nova sezona, sada kreće. Jeste, jedno sam čekao da krene taj neki adrenalin od koga sam ja definitivno zavisan i da krene nova sezona. Ovo je bila duga zimska pauza, potpuno novi neki izazov, isti je šampionat, TCR, internacionalna svjetska serija, ali vozim novi tim, novi automobil, vozio sam prošle godine uz Mađare, podršku Mađara, ove godine Gruzija, jednostavno vozim za gruzijski, mislim to je jedan pola-pola, ali gruzijska vlada je odlučila da ima svog vozača i da želi da vozim i ja sa njima. To je ministarstvo njihovih unutrašnjih poslova, njihov financijer glavni, ja naravno imam i svoje sponzore i veliku podršku države i ja, tako da vozimo Alfa Romeo,
Vidjet ćemo prošle godine, ja sam uvijek iskren, nije Alfa bila nešto dobro u šampionatu, ne znam zašto su oni to izabrali, tako da mislim da ćemo ove godine mnogo vremena provedemo da razvijemo automobil malo bolje nego što je bio i da ja jednostavno budem u vrhu gdje sam ja navikao da budem obično, tako da bit će teško na početku, ali tokom sezone mislim da bi trebalo da ja budem taj koji će da ostvari za Alfu podijum, s obzirom da već godinama nije postizala neke rezultate. A Alfa ima pedigre trkački, svi očekuju da Alfa, pošto je 90-ih bila najbolja u autotrkama, da se vrati. Da se vrati. Ali ja bih volao da eto budem to ja, tako da mi je veliki izazov u isto vreme. Da, to je dobro. E dobro, kod vas očigledno cijela porodica funkcioniše u duhu trka. Tvoja supruga se vrlo onako dobro i kvalitetno uključila u sve to, ona je danas i tvoj menadžer. Tako je, ona jednostavno bez njene podrške ne znam i kako bih napravio sve ovo što sam uradio u svojoj karijeri. Ona je onako jedna prava lavica i bori se i za mene i za porodicu i za trke i za sve onako na visokom nivou i ja se to ovom prilikom opet zahvaljujem kao i uvijek. I ona jedino može da smiri mazu, niko drugi ne može. Niko drugi ne može. A reci mi, kako izgleda taj vaš aktivni život, život sa mnogo putovanja i život? Pa možda se vidi po meni malo umor i to, ali zato što jednostavno prošle godine ne znam ja koliko smo milja napravili, ne znam, možda 100.000 milja iz Air Srbije, već kad nas vide i kad vide njih je, jedva čekaju da nas vide, već smo se skoro prijateljili sa svima, toliko se putuje svaki vikend. A jel te umori to nekada? Negde. Pa, ja imam preveliku energiju za trke, umore me neke druge stvari kad nema trke, jednostavno uz trke tu idu i sponzori i prijatelji i neke razne poslovne večeri i tako dalje, ručkovi i onda to malo više umara kad dođem tamo gde sam, kako se kaže, riba u vodi, tu se najbolje snalazim. Tu nema umora. Gde treba da vozim, da, ali sve ostalo dok dođe do toga, jest malo umara, priznajem. Mnogo ti hvala što si došao kod nas u 150 minuta i hvala ti mnogo što si doveo svoje dva lepa psa. Evo zaspoj, ono spava. Ono onda spava, da. Pa sa njim vam je lako, mislim da je ovo malo izazovnije. Ali dobro, bila je ovo i Maza i Floyd i naravno Dušan Borković, naš gost u 150 minuta. Mi se ponovo družimo sutra, tačno od 1 i 150 minuta ponovo sa vama. Vi svakako ostanite uz prvu. Kaži čao.